Dundzielskie Piwo wam predstavlja. Pa pusti te priče, ali može ta tvoj mobilni da snima film? Kako bi ti rekao da snima? Naravno da može da snima film. Nije u tome fazon. Kako ne razumete u čemu je problem? Onda ti ništa ne brini. Ti imaš svoj posao da snimaš, a Drago će da uradi ostalo. Znam, čekaj, Dragane, nije to tako jednostavno. Kako ne razumete? Ne može se tek tako boriti rekord. Čuti, pojelo. A ti ne odustaješ, jel? Ti još uvek ne odustaješ, ti ostaješ pri svome, ja? A da, ostaješ pri svome. Dobro je meni baba rekla da ste vi dođeš i uporni i tvrdoglavi. Ja nisam verao, ali sve je bila u pravu kao i obično. smije, uvijek se smije. Samo da ti Drago nešto kaže. Ko se smije, najslađe se smijeđe. Dragane, ne morate da se takmičite, nemate potrebe nikom ništa da dokazujete, shvatite, samo sebi zdravlje ugrožavate. Ma nemojte... kako zdravlje, ajde šta ti njemu pričaš? On je Dragan Jove Torbic, on je čovjek od čelika sa manjače. On će zdrav da umre. Bolje se ti pripremi da isplatiš meni pare za opkladu moj bačvani, da. Pa šta ti misliš, ko je Dragan Torbica od Novog Sada? Šta ti misliš? Pa misliš, ako mogu 12.000 iz kola na novom naselju, da obri Guinnessom rekom, može ga Drago sam oboriti, R-E-K-O-R-D. Ako sam vozio Opel rekord, mogu ga i oboriti. Dragane, razmislite. Eto je i pribublim. Molim? To je i problem. Razmišljanje mu nije jača strana, on sve radi impulsivno. Kladio se. Nego, znači, ostajemo pri dogovoru. Pa je neko nešto rekao? Neko nešto drugačije rekao? Idem kod Ildike po paprike. Samo je daj. Ja sam ih tamo ostavio da ne bude neke samo zamene. Dobro, Dragane, momčino. Ovo si sam tražio. I šta vam sad to treba? Šta vam sad sve to treba? Ako sam rekao, jesam popio jer je bila slava malom klaću, ali ako sam rekao, ja ću to i uraditi. Bio trezan, bio pijan, ja se ne pogledam. Ma sve je to, okay, znate vi kakva je to paprika? Znate vi šta je to? Pa ja sam gricnu, jednom onaj vrh, evo volko sam gricnu. Ja dva dana nisam razgovarao, pričao. Pa šta je sa vama? Ne brini ti, ti radi, kažem, svoj posao, a ja imam svoj. Sam ti to snimi. Baš mi briga, radi šta ćete. Evo ga. Evo je. Nadaleko čuvena salašarska otrovnica. Najljuća paprika na svetu. Ljuća čak i od one američke jalokije. Koliko skovilja ima, molim se? Nije skovilja, spejčevi salaša. Ovo iz skovilja živan jede kao da je čipi čips. Ma ne, to pitava za ljutinu, koliko skovilja ima? Nije skovilja, spejčevi salaša, si majmun gluvi, šta si? Još. Ajde, brate, mili vas dvojica, dosta priče. Ti snimaj, pali taj telefon, a ti je daj vam, otvaraj. Ajde. Bro, kako će ti, ja sam? Bro, Dragane, sam si sebi potpisao smrtnu presudu. Ajde, samo ja ću lično... Metnde. Veliku čitulju u dnevnik staviti. Metnde. Evo je, poštovani gledaoci, salašarska otrovnica i Dragan Jove Torbica, čovek koji tvrdi da će za opkladu pojesti čitavu teglicu i oboriti rekord. Inače, salašarsku otrovnicu puni, pakuje i proizvodi i konzumira Živan Radosavljević sa Pejićevi salaša BB, kod one srušene kuće živi. Dobro, puči mi baterija, znači molim vas samo malo brzo. Ajde oko, pusti priču. Poslednji put, pola teglice pojeo Šanjika Feldeđi, 1978. godine, velika gospojina bila, nestalo mu oroš pište, pa uzo pola i pao u mrtvu komu u ledaru. Nije se probudio 7 godina. Ajde, oko, molim te, otvori teglu i radi. Izbrisala mi ljutina. Evo, samo prvo prozor mora da se otvori zbog strujanja vazduha, jer u pitanju je radioaktivnost materije. Neka vam je gospodinu pomoći i Marija. Šta ovo jebat? Šu? Šta?
kako, po Bogu, mislim, kako cela da... Zato što je nameštaljka! Nije moguće! Pa nije moguće da si je sam pojao čitavu teglu sa lašarske otrovnice! Ti, Ildika, ste zamenili paprike. Priznaj da ste zamenili paprike. Sad ću ja da vidim. Ja da vidim. Ja, ako si ti mogao čitavu teglu, pa mogu i ovu jednu da pojedem. Sad ću je pojesti celu sa peteljkom. Ajde. Zamenio si paprike. Sad ću je celu pojesti peteljkom. Ajde. Baba! Mleka! Mleka! Evo men, moje iljadarke. Pa daj, Đoko, pa što si se kladio, Đoko? Pa gdje je moja lova, Đoko? Pa gdje su mi... O, pa tu su mi kako pare. Kako to? 170... 170, dobro, dođe mi još 5 dinara. Kako on za malo umre? Pa tako mu i treba kad se s dragom kladi. Ajmo na kao, mali, molim te. Šta? Aj, moraš mi pomoći. Dragane! Dragane! Majko moja mila! Dragane! Ste dobro vi? Dragane, recite nešto! Znaš da voziš ladu. Aaaa!